Robu smo nabavili za 2000 paketa čiji smo sastav već objavili. Znači, to su kombinacija i prehrambene i higijenske robe i grad Zaječar se opredelio da to podeli onima koji su socijalno najugroženiji, pošto će ovih dana penzioneri svi u Srbiji, bez obzira na primanje, primiti novčani iznos koji je 2,5 puta veći od vrednosti ovih paketa. Znači, svako će od njih dobiti kao da je dobio pojedinačno 2,5 paketa. Mislim da je bilo mnogo korisnije da smo doneli ispravnu odluku da upravo pakete podelimo onima koji nemaju nikakva primanja, koji su zaista u socijalnom staranju i da prvo njihove potrebe, mi mislimo da je 2000 u ovom trenutku dovoljno. Iako ćemo naravno nastaviti nabavku, ako bude potrebe za još neke kategorije, pored toga uveli smo besplatne obroke za sve one koji se jave, znači, našem call centru pri zajedničkom call centru gradske uprave i centar za socijalni rad. I mislim da zaista ono što smo i rekli, niko u Zaječaru u ovakvoj situaciji sigurno neće ostati gladan. Distribuciju paketa će vršiti naši poverenici na terenu sa svojim volonterima, a ovde u gradu će ići preko call centra isto volonteri, donosit će na kućnu adresu, tako da nema nikakve potrebe da niko dolazi. Oni koji budu na spiskovima, dopremit će im se, oni koji nisu na spiskovima, ništa im ne vredi da dolaze i da samo prave bez ikakve potrebe gužvu u call centru ili bilo gde.